Umutiš prospeš u pleh i za 5 minuta posla gotova lenja pita sa sirom, bez razlačenja, bez kora, a savršeno sočna. Kako biste napravili ovu pitu, potrebno je najpre da razbijete 3 cela jajeta. Birajte da budu malo veće jaja. U jaja dodajte jednu nepunu kašičicu soli, pa umutite. Sipajte 200 ml jogurta, kao i 100 ml mleka. I 80 ml ulja. U 80 grama brašna dodajte jednu kesicu praška za pecivo od 15 grama, promešajte, pa lagano uz mešanje dodajte u smesu. Promešajte kako ne bi bilo grudvica, pa stavite sa strane. Ovdje imam pleh veličine 26 cm koji sam obložila papirom za pečenje i sada je potrebno da se sipa polovina smese. Znači drugu polovinu ostavljamo za kasnije. Uz pomoć kašike možete ovako da svuda ravnomerno rasporedite ovu smesu, a zatim i da je ubacite u rernu da se peče na 200 stepeni nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta pogledajte piticu, stvorila se korica i sada ćemo preko nje da posipamo 350 grama sira. Ovdje imam iznječan miks domaćeg sira i fete i baš je ispalo dobro. A možete koristiti naravno bilo koji sir. Sada je potrebno da prelijete drugu polovinu smese preko sira. Uz pomoć kašike ravnomerno rasporedite, pa pospite susamom. Pitu zatim vraćamo u rernu na 200 stepeni da se peče još 20 minuta. Nakon 20 minuta, osim što je zamirisala cijela kuhinja, ja ne mogu da vam opišem koliko je ova pita lepa. Pogledajte vi kako je ona žuta i kako se predivno ispekla. Izgleda kao proja, iako nema ni gram kukuruznog brašna. Ali mislim da ima dosta i do jaja, jer su jaja domaća. Ostavila sam malčice da se ohlade, zatim isekla. Pogledajte, predivno izgleda, miriše još lepše, a ukus je neverovatan. Topi se u ustima. Vidjeli ste i sami koliko se lako i jednostavno priprema. Par sastojaka i bukvalno par minuta posla. Tako da ja se nadam da će vam se ovaj recept dopasti. Ako neko voli pite, obavezno mu pošaljite ovaj recept, verujem da će se oduševiti. A vi mi pišite kako se vama dopada. Ćao!